Super ja. Tako dakle, misliš da možeš da opljačkaš banku nekažnjeno? Kada će kriminalci shvatiti da nisu dorasli ultramoćnom liku? Još jednom sam pritekao u pomoć i spasio svet. E, ovaj ultramoćni lik stvarno ima visoko mišljenje o sebi. Garfielde, mogu li ja malo čipsa? Ne. Pretpostavljam da je teško biti skroman kada si savršen i obožavan. Izvoli, evo ti čips. Hvala ti, Garfielde. Hej, ne trebaju meni tvoje grickalice. Toliko sam ljubak da ću ih sam nabaviti. E, to moram da vidim. Jau. Da li me to oči varaju ili je ovo najljupkije mače koje sam ikad video? Draže stanje, daćemo mu celu picu sa ljutim kobasicama, pečurkama i slaninom, izvoli. Izvini, Garfielde. Ne mogu da ti dam parče. Kada bi naišao ultramoćni lik, njemu bi dao parče. Ideja se razvija. Gde su one Johnove dugačke gaće? Trebaju mi još peškir i čizme. Niste znali da sam ovako vešt, jeli? Izvoli, mališa. Lepa porcija sardina. Oprez, zlikovci! Mislite da možete da činite zločine nekažnjeno, ali ste zaboravili na neverovatnu moć ultramoćnog lika. Građanine, da li si video nekog zlikovca u blizini? Jurim za opakim doktorom drastičnim. On je majstor u prerušavanju, a verujem da sada izgleda ovako. Ne boj se. Opasan je samo kada širi svoj užasni omega-3 eksploziv u obliku bezopasnih, ali ukusnih sardina. 100 mu gromova. To je opasan materijal. Ne plaši se, građanine. Ultramoćni lik stupa na scenu. Rešit ću se svih tih opasnih supstanci. Polećem! Zdravo, mališa. Kakve su bile sardine? Odi! Šta je bilo? Odi, prestani! To sam ja, John! John! Što nisam nabavio salvetu? Pa da! Uvek sam se pitao zašto superheroji nose ogrtače. Sad znam. Pitam se ima li danas neka izložba mačaka na kojoj bih mogao da pobedim. Da vidim, injekcije, inspektori. Irma si... Evo ih, izložbe mačaka. Dva sata je, idem da pobedim i kući sam do tri. Hej, zaglavio sam se. Hej, upomoć! Zaglavljen sam u govornici, pomoć! Upomoć! Izgleda da je ovo posao za ultramoćnog lika. Dolazim da pomognem u nevolji. Spasio si me. Ko si ti? Ne prepoznaješ me. Mislio sam da svi znaju ultramoćnog lika. Letim. Jednim korakom preskačem zgrade. Jedem.
što me podsjeti. Ovaj posao superheroja mi je probudio apetit. Da li bi mogao da iskažeš zahvalnost? Naravno, to je najmanje što mogu da učinim za ultramoćnog lika. Miau. Kakvo ljupko mače. Izvoli, uzmi ove špagete sa čuftama. Evo, izvoli, heroju. Hvala. Hej, pokušavam da jedem. O, izvini, vidimo se kasnije, superheroju. I tako se deco jedu špagete, bez onih kerefeka sa uvrtanjem viljuški. Znate koji desert sledi nakon špageta? Bilo koji. O, kako neverovatno ljubak mačak. Reci mi neverovatno ljubki mačku, da li si video dvojicu ljudi? Tražene kriminalce. Žao mi je, nikog nisam video. Ovo je super. Ponovo ću spasiti Nermila, a on će mi svojom čarobnom ljubkošću obezbediti dve pite. Idemo. Ej, uspori malo. Moram da stignem do njega pre tebe. Građanine, čuvaj se! Spasit ću te od beglog kontejnera. Zaustavite ovo čudo! Ja ti kažem, Joe, sada je pravi trenutak za pljačku banke. A ja tebi, Mo, da nije dok se ultramoćni lik mota naokolo. On je i suviše... ultramoćan. To je reč. On može da uradi bilo šta. Jedino ne može da zaustavi odbegli kontejner. Očigledno. Ne, ne, pomoć! To mi baš ne izgleda ultramoćno. Ni meni. Kladim se da Batman ne završi sa korom banane preko maske. Imo, jel vidiš to? Vidim, vidim. Ultramoćni lik bez maske. On je... mačak. I to jedan debeli. Žurim, čeka me desert. Ko bi rekao, sada znamo tajni identitet ultramoćnog lika. A znamo mu i slabost. On je mačor. Da mi lijepo opljačkamo banku. Hajde. Veoma je prosto. Spasao sam ti život, čekam nagradu. Zar superheroji ne treba da se bore za istinu i pravdu? Da, i to radimo. Ali nam ponekad treba pita. Hajde, uradi ono tvoje. Krem od banane i čokoladne mrvice. U redu, potrudit ću se da budem ljubak kao pita s kremom od banane i čokoladnim mrvicama. O, božanstveno, nikada nisam videla ovako ljubko mače. Izvoli pitu sa čokoladnim kremom, ukrašenu bananama. Poslužit će. Razočarao si me, ultramoćni liku. Ne sad, imam pitu. Ultramoćni lik i nije neki lik. Volao bih da vidim kako radi nešto stvarno ultramoćno. O ne, pljačka banke. Šta da radim? Znam. Ovo je posao za ultramoćnog lika. Okej. Koliko puta da ti kažem, ja ne sprečavam pljačke banaka. Hoćeš da me vidiš na delu? Nabavim još jedno pitu. Ti si superheroj. Tvoja dužnost je da središ pljačkaše banke. Momci, da ne biste kojim slučajem stali u ime zakona. To je ultramoćni lik. Mi se ne plašimo ultramoćnog lika. Zato što znamo njegovu tajnu i možemo ga poraziti uz pomoć ovog. Šta je to? Ne znaš šta je? Igračka s mačijom travom. Slabost svake mačke. Meni ništa ne znači. Ako imate neku punjenu lazanjom... Ovo ne radi. Imo, palimo odavde sa plenom. Ha, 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 ha,
Stomu Gromova. Ovo je posao za ultramoćnog lika. Priklještio si mi ogrtač vratima. Ej! Što? Pomoć! Moj ogrtač! Juhu! Alo! U pomoć! Molim te, stani! Ovo se nikad nije dogodilo Batmanu, verujte mi. Zaustavite auto! Spasite mačka! Kraj puta za vas trojicu! Dvojicu! Dvojica su! Iskreno, ja sam samo povučen, cimnut. Ja se ne računam. Bio si dobar mačak. Da ih nisi zadržao, nikada ih ne bih uhvatio. Bilo je fenomenalno, ultramoćni liku, prosto si bio neverovatan. Ej, ko je od vas dvojice ultramoćni lik? Ja sam. Ma dajte, recite, ko je od vas dvojice ultramoćni lik? Ja sam. Ali nije fair, jedan od vas je ultramoćni lik, ali ko? Ja sam. Dobro, hajde sad, ko je od vas dvojice ultramoćni lik? Ja sam. Ovo je nemoguće. Dobro, poslednji put vas pitam, ko je pravi ultramoćni lik? Ja sam.